Veliki, namestio si se lepo. Gde Brate moj, gdje si jebote miš? nas, ja sam video da je ovo tvoje, rekao, možda ti neko se zeza, hvala na sve. Rekao, znaš da si rekao to da ti je pao taj, ne znam ja kako to ide. Rekao, neko se zajebava. Što si Kako mimo? si mi šta, kako si mi šta radiš, brate, reci mi. Ništa, brate, danas sam snimao, brate, prvu emisiju. Bio nam je gost, kako se zove, Aca Lukas, ceo dan smo bili na snimanju i, šta da ti kažem, umoran, a rekao moram da se javim mojim TikTokerima. Nemoj zajebavati, postao si, brate, voditelj, jeli? Jes. Brate, moram ti kažem ovako, vidi, Zvezdane pozdravi Janjuša, pozdrav za Jaška, Ja. Janjuš je legendo, a vidi Janjuša, smajli, ustani Janjuš, Janjuš jak, ha, ali lepo umoran, Jessica, brate, vole te mnogo. Majke ti. Evo sve kažu, bravo, idemo igranje, Janjuš kralj, Janjuš car, pozdravi Jaška, Janjuš, evo svi moji te brate obožavaju. Da, Janjuš čuo sam kralj. ja za njih. A slušaj ovo, brate. Kad si počeo, brate moj, da radiš kao voditelj? Koliko ima? Malo A? Sa, pa evo, Prije ovo nam ko... je prva emisija sada. A to je prva emisija. I kako ste isfunkcionisali, reci mi? A? Kako ste radili, brate? A, brate, pa dobro smo bili, brate, odlično, majke mile, još malo ja da se opustim, aha, dvoboj. E, ljudi, ovo je Jaško, vi znate da on ima iza sebe armiju, tako morat ćemo odmah jako, da znate. A reci mi, Bura, sve kada dobro, dobro bismo se odmah ti si kralj, legenda, Šta ću, brate, znači, voditelj si, brate, brate, sve sam mogao da očekujem od tebe, a da budeš voditelj. Ali Buras, ona je glavni voditelj, ja sam ko onaj, razumeš? I tu blej malo ovo ono, ali polako, danas sam Ma bio malo ćuti, zbiljan. brate, ući ćeš u foru, polako. Ja ser pozdrav puno, brate. Buras, šta da radim, mora da Brate, jukam na sve izvini, strane. samo napisao mi jedan Janjuš Kurčina, pa da ga blokira. Jel da niste te idiote koji pišu, ma daj, Dobro, bre. brate, dobro. Dakle, Jaško Komeda, Jaško se slatko smeje, Buraz, vole te mnogo, šta ti kažem. A, brate moje, šta da ti kažem, brate? Borim se, brate, koliko mogu. Šta ima novo, Buraz, šta si radio, vidio sam ti. Ništa, brate, pravo ti kažem, danas si od dan tu slabo ti gdje ide, mada si živ i zdrav, ovaj kačket kad dobijem lijepo, jako. Ajmo ljudi, moramo ovih 240. Jaško je ozbiljno jak, tako da... Pozdravim Janesa, mog dobrog brata, mog Anesa, velikog, velikog Dan, legendu. Lađo. Pitaj vađe je kruna. Legenda je moja, tu je neđe, brate, danas smo bili cijel dan zajedno, pa tu malo s Kaže, sina drugaricama. ljubi krunu. Samo te ja pozdravio, pozdrav iz Čačka. De, volete svi, šta ćeš? Pa dobro, neka bogati. Jesu, To su dragi. naši naši dogovor. Da, Znači, da. dobro si, sve okej. Buras, dobro je, tu smo zajedno, evo tu je Đanđa. Jesi, bre, legenda, Anđela, šta e, ima? legendo, kako si legendo iz Crne Gore? Evo me, idem u CG za 2 dana. Ide dole, ide dole. Je ti poznata ova bokserka? Koja? Ova, Anđa. Dobro. Da, dobro zahvate. Da. Ovaj, s desno mi najbolje ide. Čuvena po zahvatima. I šta da vam kažem još četiri? S kim se čuješ? Se čuo s Mikicom? Šta radi? A samo sa njim, brate moj, tu i još dvoje ljudi, troje, to ti je to, brate, slabo ti ja. Kad je izbacio? Je izbacio pesmu? Ili mu to uporne, kad mu je ono... Ova... Ovih dana ovaj da treba jaci, E, ne znam, to. to treba sad. Joj, moj druže. Eto ti, brate, kad sam ja postao pozdrav, Dani, pozdrav, voljenik. Brate, kad sam ja na TikToku i postao voditelj, šta da ti kažem? Eto ti. Da. Neko tu pita, ne, Šta Jarko, bi? Jaško, pozdrav. Neću da ga pitam. Pa Šta dobro, ima šta još ti kažem? novo, brate?
Nema ništa, nema ništa, eto, iskreno, brate. Jurcamo po ceo dan šta možemo, završavamo i to je to, eto, ništa. Završimo ovo, sad će ona da ide. A? Samo, brate, ono, da dođeš da uzmeš. Hoću, hoću, evo, kad bude, kako se zove tavan, kad bude ona otišla, pa kad ne, to u subotu, pa ću da svratim. Važi, može, kad god, kad god. Da, nećemo imati nikakve obaveze. Da, slobodno, zovni me kad god i to je to. Nego, reci mi, kad ćeš u narod pita, evo, pitaju te ljudi. A ne znam, brate, ništa. Znam da jedva čekaš da ideš na to. Ne znam kad me pozovu, brate. Pozdrav za Sarajevo. E, moj brate, lepi. Gdje mu je kruna, tu mu je, šta? Nema gde da bude. Kažu da te zovem u emisiju, ali ti znam da ne možeš, jesi vezan ugovorom. Pozdrav na ser, puno. Pa majke, panću. E, moj druž. Nešto si mi smoren, brate, šta je? Nisam umoran cijel dan, pravo da ti kažem. A, cijel dan. Pita te neko, jel se čuješ s Ivanom? Sa kim? Sa Ivanom. A čujem mu se ponekad, brate, pošto ja ti slabo, brate, sad par dana sam odmarao skroz. A, dobro. Znam, brate, šta da... Ej, kaže. Kaže, od čega je umoran od žurke? Nekoj žurci ste bili. Moguće. Moguće, moguće. Vidao sam ti slike, pa ne znam, sa ženom i sa nekim drugom i onim. Jesam, brate, jesam. Ja se nisam čuo sa Mikicom i nisam se zivano čuo sa Mikicom, jesam, ali gde ja nju živim, pa ne znam, u kući, u stanu. Kući, brate moj, kući. Pa dobro. Kod tebe, javio sam ti se samo odo, brate, vamo da vidim još jedno i odo, brate, da ti pravo ti kažem, neću dugo, brate, 15 minuta samo. Ajde, Buras, nema veze. Ajde, ljubimo te, pa se čujemo. Ajde, ja onda ću u subotu da dođem tamo. Važi, ajde. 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 Ćao, Buras, čao, pozdravi sve. Hoću, čao. Moraš ti da izađeš, ja ne znam te tako za... Ja uvijek se ne znam. Kako nisi naučio do sada? Jede, ti ja. Ti si još gori, a? Kao, a što ne znaš ti? A što ja ne znam ja, a što ne znam on? Ko hoće da igra, druže, šta je ovo jebote, šta ko hoće da igra?